Draga deco, dobar dan. Ja sam Valentina Pipinić, pozdravljam vas u još jednom času srpskog jezika i kulture, na kojem ćemo da obradimo jednu prelepu pesmu autora Jovana Dučića pod nazivom Selo. Nešto ću kratko da vam kažem o samom autoru. Jovan Dučić rodio se 1871. godine u Trebinju. Pohađao je učiteljsku školu u Sarajevu i u Somboru i postao je učitelj, te je predavao u Mostaru i u Bijeljini. Bio je jedan od osnivača časopisa Zora, neko vrijeme je bio i njegov urednik. Studirao je u Ženevi i iz Ženeve često putovao u Pariz. Studirao je na Filozofsko-sociološkom fakultetu. Nakon 1907. počeo je da radi u Srbiji u diplomatskoj službi i bio je zadužen za Atinu, Sofiju i Carigrad. Radio je i u diplomatskoj službi Jugoslavije, te je tada bio delegat Lisabona. 1941. godine seli se u Sjedinjene Američke Države, a nedugo nakon preseljenja je i preminuo. To je bilo 2000. godine. 1943. godine, oprostite, je preminuo, a 2000. godine su njegovi posmrtni ostaci su prema njegovoj posljednjoj želji preneseni u rodno Trebinje, gde je sada na Leotvaru, na jednom mestu što se zove Crkvina, i sahranjen. Njegove najpoznatija dela su Jablanovi, Ljubav i žena, Leto, Suncokreti, Zvezde, Zalazak sunca, Mržnji. Evo, imamo ih i ovde napisane. Dobro, to je bilo ukratko o Dučiću. Naravno da se mnogo više može reći o ovom autoru, njegov opus je širi, ali evo, za ovaj čas ćemo ovoliko da bismo se mogli posvetiti čitanju i obradi pesme Selo. Evo sada poslušajte. Jovan Dučić, Selo. Vitorog se mesec zapleo u granju starih kestenova, noć svetla i plava. Ko nemirna savest što prvi put spava, tako spava more u nemom blistanju. Čempresova šuma bdije, mesec na nju sipa svoje hladno srebro, odsijava modro letnje inje sa visokih trava. Zatim krik, to kriknu buljina na panju. Ribarsko se oce polepo na stenu i sišlo u zaton, i kroz maglu mlečnu jedva se nazire ko kroz uspomenu. Sve je utonilo u tišinu večnu. Ni šuma, ni glasa, samo jednoliko izbija časovnik kog ne čuje niko. Evo, to je bila pesma. Prvi neki utisak o pesmi je da je potpuna tišina, je li tako, deco? Vi zamišljate jednu noć, neko malo ribarsko mesto, more koje je mirno, svi spavaju, sve je tiho, izbija časovnik kog ne čuje niko jer su svi utonuli u snove. Dakle, kao što imamo pesama i poezije gde sve pršti nekom energijom, snagom, dešava se puno toga, ova pesma onako malo smiruje, uvodi nas u taj neki mirni pesnikov svet, i prikazuje slike kojima je on hteo da dočara kako izgleda jedno malo ribarsko mesto noću pod mesecom i kakve se sve misli mogu javiti inspirisane tim ambijentom. Dakle, u prvoj strofi Vitorog se mesec zapleo u granju. Dakle, vidite kako je to jedna prelepa pesnička slika. Ne da se kaže mesec je na nebu. To je tako jedno. Obično on kaže Vitorog se mesec zapleo u granju. Kao da vidite krošnju drveta i iza nje mesec, možete da zamislite tu sliku, i onda se kao taj mesec zapleo u granju jer mi njega vidimo mesec i nebo i granju. U granju starih kestenova, dakle starih kestenova, jedno veliko drvo, noć je svetla i plava. Zašto je, deco, noć svetla? Šta mislite?
Tako je, zato što ima meseca. Mesečina je, pa je noć svetla. Znamo kada nema mesečine da je sve oko nas tamo. Ko nemir na savest što prvi put spava, šta tu saznajemo? Da li neko sa nemirnom savešću može mirno da zaspi? Šta vi mislite? Kako, ko? Zanimljivo. Nekome ne smeta što ima nemirnu savest, pa može da spava, a nekome, Boga mi, jako to smeta i ne može nikako da se opusti i utone u jedan okrepljujući san, jer je nešto loše uradio i savest ga poziva na to. Vidite, deco, ali ovdje imamo nemirnu savest što prvi put spava. Šta to znači? To znači da je neko ko je imao nemirnu savest konačno razrešio svoje probleme, dileme i ostalo i konačno upao u spokojan san pravednika, kada čuli ste da se to nekad kaže. Tako spava more u nemom blistanju. Znači, kod nas nije da je zaspala osoba ili čovek, mada možemo to i da povežemo, nego spava more u nemom blistanju. Možda je veče prije toga bila oluja i more bilo nemirno, uzburkano, svašta se dogodilo, a sad je došla jedno smirenje i jedna mirna noć. Čempresova šuma bdije. Mesec na nju sipa svoje hladno srebro. Čempresova šuma bdije, dakle, čempresi ne spavaju, nego bdiju, stalno su budni. Što mislite? Zašto baš čempresi, deco? Jel znamo kako izgleda drvo čempresa? Visoko je, vitko, impozantno i uglavnom se susreće u priobalskim mestima. Čempresova šuma bdije, često čemprese imamo i pored groblja, kao da čuvaju nešto što se tu događa. Tako su ti čempresi visoki, ozbiljni, jel da, u svetu drveća. Mesec na nju sipa svoje hladno srebro. Dakle, mesec je obasjava, tačno onoliko koliko treba, da ti čemprisi izgledaju još lepše. Odsijava modro letnje inje sa visokih trava, dakle da se mesečevi zraci odbijaju od inje, odnosno od kapljice ili da inja koje su po travama, tako da se ta trava kao malo svetluca na mesečini. Zamislite kako je to lepa pesnička slika. Kao da sebi možete da prikažete kako to izgleda. Zatim krik. To kriknu buljina na panju. Buljina je, deco, sova, tako je. I znamo da su sove aktivne noću. Kad sve druge ptice spavaju, sove su budne. I sovin krik je u stvari ono što preseca tu tišinu noći. Kriknula je buljina jer je videla možda nekog glodara kojeg je htjela da pojede, jer je sletela spanja na panj iz drveta na drvo. Dakle, na posle druge strofe pre monotoniju noći i noćne tišine preseca krik sove. Ribarsko seoce poleglo na stenu i sišlo u zatom. Dakle, kako može, deco, seoce da polegne i da siđe? Jel seoce nešto živo? Nije. Da. Ali, koju imamo stilsku figuru ovdje? Da li to možemo da... Tako je, personifikaciju, kada se neživim stvarima daju osobine čovjek, osobine živih, dakle kao da je se oce poleglo na stenu, tako mu je tu udobno pa se lepo smestilo i sišlo u zaton, dakle što bliže moru. Znamo da je se oce bilo na obali mora, ali na maloj steni. I kroz maglu mlečnu jedva se nazire ko kroz uspomen. Koje je to mestašce naš Dučić video? Iza kojega vezuju uspomene, pa se sad setio da ga stavi i u jednu pesničku sliku. Da? To ima svoju pozadinu, naravno. Sve je utonulo u tišinu večnu,
ni šuma, ni glasa, samo jednoliko izbija časovnik kog ne čuje niko. Ovako se i završava posljednja strofa, dakle ponovo imamo večnu tišinu, da nema nikakvog glasa, nikakvog šuma, samo jednoliko izbija časovnik, verovatno na nekom tornju ili crkvi, časovnik kog ne čuje niko jer svi spavaju. Dakle, kao da spava i priroda, i čovek, i more, osim tih čempresa koji su budni i koji zajedno sa mesecom bdiju. Dakle, kao što sam na početku analize spomenula, oslikava se jedan mirni pejzaž, jedan predeo koji pesnik doživljava kroz tišinu. Međutim, gledajući sve to, pesnik unaviru uspomene i on vezuje razne pesničke slike iz svog životnog iskustva za to malo mesto i to more i ceo taj pejzaž koji on tu vidi. Pesničke slike su toliko jake da verujem da svako od vas može da zamisli kako to izgleda i možda ne bi bilo loše da probate da oslikate ovaj predeo koji je Dučić opisivao. Imate mnogo elemenata i more, mesec koji se zaple u granju starih kestenova, čempresovu šumu, seoce na steni. Dakle, moglo bi da se stvori zaista jedno lepo delo, jedan prelepi crtež. Kroz rad na tom crtežu svakako ćete i zamisliti neku od pesničkih slika koje nam je i Dučić preneo. Evo, to je bila ova pesma. Nadam se da ste uživali u čitanju i analizi i pozdravljam vas do nekog drugog susreta. Doviđenja!